Mislim da večeras nismo bili dovoljno dobri da ozbiljnije pripratimo Partizanu. Mislim da smo relativno lako primili prvi gol praktično iz prvog ozbiljnijeg ulaska u 16-terac. Tako da nas je onako to malo omelo i taj gol odmah na početku drugog poluvremena praktično je potopio sve naše nade. Partizan dobar razigran ofanzivom kao i na svim ovim prethodnim utakmicama. Tako da večeras nismo pružili partiju koja je dovoljna da ozbiljnije pripretimo i zaustavimo Partizan. Gafurov je onako povređen, rovit, odlučili smo večeras da ne rizikujemo sa njim, imamo još dva kola do kraja, da pokušamo da ga sačuvamo za nastavak prvenstva. To nam je naravno otežalo posao prilično. Ove dve utakmice, naravno, mi smo prošli deo prvenstva, odnosno prvi deo prvenstva, imali tri vezana poraza, i Partizan, i Vojvodinu, i Napredak. Sada dve utakmice igramo kod kuće, to su Napredak i Vojvodina, sad već u petak protiv Vojvodine. Dve jako teške utakmice za nas. Probat ćemo da se što bolje spremimo za njih i da pokušamo da uzmemo još neki bod do novogodišnje pauze.